I dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli zvanično u našu prvu emisiju Ustanak. Hvala Bogu, konačno sam još nekako da se zove emisija. Samo sam ga čekala kad će da kaže uranak, kao i 15 puta do sada. Blažen među ženama. Dok li će ovo da dogura, postavlja se pitanje. Paš tak, cale. Sada ofišao. Sultan. Pa ljudi, kako ste? Pa mi smo dobro, kako ste vi, Ruzo? Kako smo mi? Mi smo dobri, šalim se. A umorno malo? Malo se radilo. Ali smo sreći. Radilo se, malo se pilo sinoć kod Caleta. Tako je, kod mene su vrata uvek dobro otvorena, tako da može da dođe svako. Moja kuća je onako kao harem, tako da može da dođe svako. Jeste. Ja sam legla na vreme. Ja sam legla na vreme. Ne, ja sam njemu rekla juče. Malo citiraju oni meni, ajde dođe. Brate, ne mogu, imamo sudra zanimanje, ne mogu. Ajde. Ja sam zato i kasno. Verovatno ste već... Naravno. Ana, uvijek tako. Ja juče nisam pila, da se odmah razumemo. Ja nisam pila, već ima jako dug period. Šalim na stranu, ja sam legla juče na vreme. Oni su ostali do kasno. Da, naravno. Ipak mi smo pričali, ipak ima toliko tema za razgovor. Prosto ne znamo dakle da počne. A reći Ružo, Ružo, pazimo se, Ružo, samo smireno, kažem da nemoj, stvar opušteno. A dobro, je opušteno, evo je. Ne, nešto mi sam pala put, ti si rekla da sam legla u vreme. Sećaš BTF-a? Ne želim, ne sećam se BTF-a, ne sećam se BTF-a, nijednog BTF-a se ne sećam, ne sećam se ničega. Ja kad imam traumu. Ja sam bila draga moja, moj partner i tad smo ti ja jedine do ujutru ostajale. Dobro dok sam bila tvoj partner. Da sad radiš, majku mi! Sad, pošto sam se naučila zbog tih balkanskih festova, festivala, naučila sam se koliko je to loše kada ostanete cijelu noć budi, sad što nešto loše se dogodi. I Sara je izvukla pouku, Sara spava u 9. Ruža je još uvijek budna, onda meni je Ruža prepričava šta je radila. Ali ja kao... Što sam radila, sram te bilo! Legnem u 9. Što sam radila, sram te bilo! Specijalno, mislim, sve što rade mladi. Šta će Ruža? Ja nešto... Ja ne poznajem ovu osobu, ja ovu osobu više ne poznajem, hvala. Ja ne želim ovakvu najebu. Ja ne želim ovakvu najebu. Ispade da je moj harem, šta si time htjela da kažeš. Potpuno neodgovoran. Ne, kod mene je kao i ovdje u studiju, kao u kući kod mene. Tako ili, mi smo svi dobro vaspitani, nego da vidimo šta imamo gdje u trendu, gdje je aktualno, da li se nešto dešava što je vama privuklo pažnje, nešto ovih dana, šta vas se okupiralo? U pauzama od žurke i provoda. Mislim, ljudi, nismo ni predstavili, ali ajde. Bukvalno. A to ćemo kasnije. Ja, kasnije ćemo da vas upoznamo sa nama. Da vidite malo s kim imate posla. A pa posle bežite kad nas upoznamo, tako da sad već niste pobegli. Bukvalno. Šta je bilo zanimljivo od vas ovih dana? Pa ja sam čitala vesti, bolje da nisam. Hvala Bogu, nismo mi bili u vestima. Meni, vidite ovako, ja kad uzmem da čitam neke vesti, kao novo sve što se dešavalo, ja čim ne vidim njih u tim novostima, ja kažem hvala Bogu, nema njih. Kako nema novosti? Pa najnovija drama sad s tobom. Čekaj. A ja sve čutim. Ti Twitter banovanje. Ja, mene su ljudi banovali pre neki dan na Twitteru jer sam stavila neki citat iz serije Igra prestola i ja sam poludila. Mene banuju gde god me vide, mene banuje YouTube, mene banuje Instagram, mene banuje Twitter. Mene hoćete da proceraju. Nekada šalim snimljenu poruku. Snimljena poruka, umukni devojko. Dobro, ja stalno imam stvarno neki tako kopka na nešto. Ja ne mogu da izdržim, ja ne mogu da ćutim, ja se svađam sa ljudima. Dobro, Ana, nećem sad za tome. Nisam nedodirljiva. Pasat ćemo na kafi. Ali dobro. Vidjet ćete to da upoznat ćete nas, nažalost, kroz naše priloge, naše jutarnje rutine, naše neke gluposti što smo vam snimili, da vidite kako to mi provodimo svoje dane. Kako to zapravo izgleda iza kamere, gledali ste nas uvek ispred kamere, ispred naših malih kamerica, ali sad nas gledate na TV-u, tako da mislim da ćemo uspjeti da... Sad moramo da budemo svi. Tako je. Opravdamo to vaše... Pa, do sada smo se baš fino pokazali. Od kako smo počeli, fino smo se pokazali, baš lepo. Meni odgovara, ja sam sultan, neka tako i ostane. Sultan? Tako je, vi ste u haremu sami. A mi smo sada odvojeno. Znači ti si sultan, a mi smo žene od sultana. Tako je. Dobro, možeš li da središ neke haljine kao što su nas sultani? Ja volim one njihove dugačke lege. Puno zlata, puno zlata. Da. I njihov nakit, oni dragulji, ja bih voljela, može. Bojim se da ti vrat, Saro, ako se ne sari od težine zlata koju ću da stavim. Okitine zlatom. Nešto nam Sančiju ćutala. Mislim da je sada vreme konačno. Da pređemo, da vas upoznate malo, tako da prvo gledamo Anin prilog. Kanalimo prvo Anu, najlakše. Prvo Anu pa ćemo da komentarišemo. Hej mama, što su slomili mi krile, nisam luda
ljudi, ja sam Ana Lazarević i danas ću vam predstaviti svoj jedan dan, tačnije iz sebe, kroz taj jedan dan, šta ja radim, šta zapravo ja volim, koji su moji snovi, šta bih ja zapravo nekada voljela da radim. Zapravo, ovaj klip je stvoren da bi vi upoznali mene. Stvari po kojima sam ja prepoznatljiva. Krenut ćemo prvo sa jednom temom koju svi volite, a to je moja prva ljubav jeste fudbal. Svi znate da sam ja imala velike snove vezano za fudbal i dalje stojim pri tome i dan danas da mi se pruži neka prilika. Vrlo rado bih i dalje nastavila time da se bavim, ali prosto mi je sad to postao kao neki hobi, ali i dalje deo mog posla jer se bavim i YouTube-om. YouTube je zapravo jedan veliki deo mog života, koji je učinio da moj život bude mnogo bolje nego što je bio ranije, u svim poljima. Stekla sam mnoge prijatelje, mnogo iskustva, sreće i svašta nešto što se ranije nisam susretala s tim, ali eto, YouTube je, mogu reći, nešto glavno zbog čega sam ja ovde sa vama. E sad ću vam pričati o svom snu, zapravo o svojim snovima. Jeste da bih voljela da budem pevačica, idem ka tome, još uvijek mi ljudi ne znaju po tome da sam ja pevačica, ali imam 6 pesama koje su jako dobro prošle. Već kod pevanja, ja želim nešto po čemu bih se izdvajala od drugih i kad smo već kod pevanja, ponavljam, ja uvek, svako jutro kada se probudim, mada ne baš svako, nekad kad žurim i to ne uradim, prosto ujutru kad ustanem imam potrebu da pevam, ali ne samo ujutru, već i kad mi dođe. Iskreno, nemam sad neki određeni period, ali uvek pevam i zaista uživam u tome što radim. Zatim prepoznatljiva sam jako po svojim životinjama, svi koji me sretnu kažu da imam zoološki vrt i ko me prati naravno. Imam 6 životinja, psa, mačku, ribu, hrčka, kornjaču i kupila sam skoro papagaja. Jako volim svoje životinje, jako cenim ljude koji vole životinje i smatram da neko ko ne vole životinje neće se družiti sa mnom. Zatim nešto što je meni na prvom mestu uvek i zauvek jeste moja porodica koju jako volim, poštujem i cenim. I moj glavni cilj jeste da se zaista celog života borim za njih. Uglavnom, tokom dana imam mnogo posla, zato jutro stavljam sa strane za neke druge stvari, a to su škola. Idem u autoškolu, uskoro polažem za auto, uskoro završavam, tako da uskoro ću voziti auto, što jedva čekam. Onda škola, koja mi je jako velika obaveza, počela sam da sviram klavir, što mi je i dodatno velika obaveza. I naravno da ne izostavim editovanje klipa, ali to rijetko kad radim ujutru, eventualno kad žurim, ljudi znaju da sam poznata po tome da zaista uvek zaboravljam da izbacim video i uvek obećam da će video izaći tad i tad, a izađe 3 dana kasnije. I to je moja greška, moram priznati. Tako da editovanje klipa ostavljam za noć, a onda sledi ceo moj dan koji je pun obaveza, ali moj dan generalno se svodi na snimanja, na snimanje klipova. Najviše volim da budem kod kuće i iskreno vam kažem, nekad zaista mi prija samoća, prija mi da budem sama, volim... Ne volim što tam dresi. Pošto smo već stigli do kraja dana, vreme je za editovanje i uvek editujem noću. Obožavam da editujem noću jer kad editujem danju prođe mi ceo dan, a meni treba dugo vremena. Nadam se da ste mogli kroz ovaj video da me upoznate barem malo. Vidimo se na Red TV-u da me upoznate još bolje. Vidimo se i ljubim vas. Vidimo se, ljubimo se. E, to sam stupno nešto, vi editujete isto noću, pošto ja isto inače editujem noću. Da. Ja nekad, ali nekad radije editujem jako rano ujutru, zato što... Uf, ja kad spavam. Ali ne mogu ja noću zaspati.
Stvarno, ja zaspim. Ja sam noćna ptica. Bože, stvarno se tebi desilo. Ja noć. Ali ja sam ranije ritovala noć. Ja sam popularna, ne, ja sam se promenjala mene. Ja sam ušla neke ozbiljne godine. Otkad je u dramu ušla, ona se promenjala. Ja sam ušla neke godine, ja sebe ne prepoznajem. Ne, ja editujem glavno noću zato što kad editujem Danju, meni proleti cijel dan jer mi treba nekad 5 sati, nekad 2 sati, šta Danju dan da iskoristim. Apsolutno, izgubim cijel dan za editujem. Meni je noću nekako najbolje zato što svi spavaju, apsolutno se ništa ne čuje i mogu tačno da se fokusiram na svaki detalj svog klipa koji nikad ne izađe. To je tačno, ali da si navukao podočnjake kao ja i stvorio ostali problem s podočnjacima, na kraju bi si ipak odlučio da spavaš. Tako da, šta je bilo? Ruža Zagrani igre je zapevala, vi pričate uveliko. Dok spava grad, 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 mi se ljubimo. Aha, to znači Ruža pokušava da najavi svoj segment koji sada... Ne, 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 jeste, jeste. Da, da, to mi ona posle dolazi u gosti, to će bude show program. To će da bude show program. A sada možemo da gledamo Ružin prilog. Jao, majko moja, ajde. I ljudi, dobro jutro svima, ja sam Ruža Rupić, a vi gledate Red TV. Trebalo bi da me upoznate, da vidite ko sam, šta sam, kako izgleda moj dan. Tako da sam danas rešila da vas cijel dan vodim sa sobom, da vidite kako izgleda jedan moj običan dan u životu. Sada je već negde oko 12, ja sam jutro sustala, doručkovala, popila kafu, krenula sam, onda sam odradila neke mailove koje sam imala. I krenula sam na trening. Jako volim da treniram i to mi je nekako u poslednjih par meseci onako baš neki izduvni ventil gde izbacim svu negativnu energiju i onako još na sve to kad vidim promene na telu i u kilaži budem još srećnija i zadovoljnija. Tako da idemo na trening pa ćete vidjeti, danas imam jako zanimljiv dan. Imam puno sastanaka, puno dešavanja, probu s bendom, pa idite sa mnom. I ljudi, završila sam trening, posle treninga sam sela na neki sastanak. Uglavnom sad ću da se sredim, pošto moram samo malo kosu da dopeglam, pošto svakako se farbam kasnije, tako da ću mi posle srediti deki frizuru. Idem na probu, ne znam koliko znate, ali ako ne znate, ja se pored YouTube-a i pored Red TV-a bavim i muzikom, bavim se pevanjem. I upravo se spremamo, moj bend i ja, da krenemo sa nastupima, tako da... Imamo jednom nedeljno probe, tako da sam željela da vas upoznam i sa tom stranom mene. Idemo posle toga na probu, tj. Kada se spremim idemo na probu i nakon toga idemo kod Dekija na farbanje i da mi uradi frizuru, pošto večeras izlazim, vidjet ćete također i taj neki malo privatni deo mog života, ali danas vas upoznajem sa jednim mojim danom. Evo mi se, evo mi boli, evo mi se, dođi. Ljudi, proba s bendom gotova, ja došla na farbanje i ovako izgleda kad ja dođem kod Dekije. Živjeli. Obuci stomak sije Jadranka, uglavnom ljudi, ofarbali smo se. Deki me uvije, imam u čitavih 10 minuta da me uvije. Ja onda moram da krenem dalje na neke obaveze koje imam. Inače, danas me uvija peglom, što nikada ne radi, ali s obzirom da kosa mora da mi stoji, danas će morati da me uvija peglom. Tako da ja imam... Ja pola pet moram da budem na drugom delu grada, ali to je potpuno u redu, ali ako ništa, bar mi je lepa kosa. E ljudi, da vam se javim ponovo, pošto sam bila u ludilu. Nakon Dekija sam otišla na neki sastanak da to završim. Došla sam kući, kao što vidite, bez šminke sam i imam novu frizuru. Hvala Deki, volim te. Ofarbali smo se i uvijem je Deki kosicu. Čekam sada da... Dođi devojka jedna do mene da nešto završimo, da obavimo i nakon toga se bacam na snimanje, pošto jedan veliki sastavni deo mog dana je snimanje za YouTube i za Instagram, tako da namestim moju sobu ili ti studio i da počnemo malo da snimim to što imam za Instagram. I tamo ću onda biti našminkana, sređena, oblačenje i pravac, jedan splav. I onda ide moje malo privatno vreme koje ne delim puno sa javnošću, ali eto, snimit ću vam nešto malo, pošto peva jedna moja koleginica. Tako da, to vam je to, već sam jako, jako, jako umorna, ali jedva čekam da dođe malo mog privatnog vremena
I moram negdje da ubacim editovanje videa, tako da to isto mora se dogoditi danas. Ali za sada vam je to to. Ljubim vas, vidimo se kasnije. I ljudi, video sam snimila, kao što vidite, make-up look. Danas smo se šminkali malo drugačije, snimila sam video za Instagram, tako da to ćete gledati ovih dana. To se javo kad budete gledali, on je već izašao. Uglavnom, danas smo radili neki ljubičasti make-up look, bez veštačkih trepavica, bez tih nekih stvari, a opet efektan da možete da izađete s njim, a opet da nemate trepavice i da nije kao preterano, da nije baš ono kao full sređeno. Znači, obukla sam ovu haljinu i bukvalno sam u fazonu gdje sam ja ovo iskopala i baš se osjećam u njoj kao, pa kao, ali nema veze. Uglavnom, za sada sam kod kuće, kroz nekih sat vremena bi trebalo da krenem na splav, tako da idem da se oblačem, pošto jel te neću ići ovako, ovo je bilo samo za snimanje. I onda vam se javljam sa konzulata, ali otprilike to vam je to. I onda kad se budem vratila idemo na editovanje i na spavanje i sutra sve Jovana. I ljudi, javljam vam se kasnije, uglavnom, to bi bilo to što se tiče mog dana, otprilike tako vam izgleda jedan moj malo zauzeti, to jest vrlo zauzet dan. Nadam se da vam se ovo dopalo, ukoliko jeste, obavezno nas pratite dalje na Red TV-u, bit će sve i svašta zanimljivo. Ljubim vas, Ruža Rupić, i vidimo se uskoro. Ćao! Ja apsolutno svaki svoj vlog završavam dan kasnije, pogotovo ako sam izašla. Ovaj, to je definitivno. Znači, ako se jesi, hvala. To je Ruža, ja imam to je. Ja imam potrebu da se posle svakog da uradimo. Ajmo, veliki jedan aplauz za mene. Veliki aplauz za Ružu. Ne, ne, ne. I njen dan i dan kasnije. Ne, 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 ne. Samo da se razumemo jednu stvar. Ja uvek tako kad snimam vlogove, ako zaboravim, malo što obično zaboravim da... Malo mi je pet minuta, meni treba više vremena, izvini. Pošto ja obično tako zaboravim da odjavim vlog i onda ja tako lepo dan kasnije, kad se setim, kad sednem u montažu, ja sam fazonu, ja Ruža, tamo se zaboravila. Ružice! A pogotovo ako izađem to večer, onda se sigurno odjavljam dan kasnije. Ne, inače... Ja se najčešće ni ne odjavim. Da, ja sam stvarno sliku i kao, zaboravila sam da ljubim vas puno, vidite. Puno vas volim, subscribe. Apropo Dekija i brown kose, fun fact. Dolazim ja. Ja kad dočekam ja imam, ne, ja na 6 mjeseci imam epizode da hoću da se farbam u brown. I Deki svaki put doživi napad panike sa mnom jer zna da će me vraćati u plavu iz istog momenta. I sad, eto, 6 puta sam ga ja već pitala, njim je 6 puta rekao, Ružici, ja ću te opet vraćati u plavu, nemoj to da radiš, spalit ćemo kosu, tamo smo porori, ne, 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 ja ću u brown. Dolazim ja u salon i dolazi meni Dejan, donosi mi neke klipse, a ono maltene crno. Kaže meni ovako, pa dobro, aj sad probaš ove klipse, pritom to klipse je tipa, da li je Tanje Savić ili tako je neko bio, crno, vidim zis crno, a ja došla bez šminke, raspadnuta, mrtva. I mi ovako stavlja ovako klipse, jednu stranu, drugu stranu i kaže, hoćeš ovako da izgledaš? Ruša. A ja ga gledam, a ja kao pakao života. Kaže meni, hoćeš ovako da izgledaš? Kažem, neću. Pa šta onda? Ajde sad ja te farbam duba. To je belo. Tako da, moj Deki, ja njega mnogo volim i pozdravljam ga ovim putem mnogo i moramo jednom da ga dovedemo ovde da vam pričamo mi naše dogodovštine, pošto o tome mislim da bismo Dejan i ja mogli o našim epizodama sa snimanja spota i svega moguće. Ne, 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 na nastupima. Mogli bi da pričamo... Na nastupima me hit kad on dođe jadan, dečko, kofere nosi, a Ruža. Čupaš me, Deki, molim, Deki, ispalo mi. Deki, Deki je jako veliki profesionalac. Mene samo zanima, pošto je Sara rekla da je njen klip dosadan. Ja jako mene želim samo da vidim tvoj klip. Šta je ona to snimala, tako da... Živ nisam ajde da prođe. Ajde da prođe. Ajde da zaspati, je mi jutro, ćete vi zaspati, ja ne mogu sada. Ajde, želimo da vidimo. Ajde da vidimo moj klip. Zdravo svima, ja sam Sara Stanković. Većina vas me možda zna sa mog kanala, a oni koji me ne znaju, pa evo da vam kažem, ja sam Sara Stanković, ja sam youtuber i student. Trenutno se nalazim u Beogradu, inače živim u svim mogućim državama, naročito Francuskoj i Italiji. Od danas možete da me gledate i na Red televiziji. Možete da uživate uz program koji vam spremam sa svojim kolegama. Spremam vam stvarno nešto zanimljivo i nešto što će vas interesovati, što će vam držati pažnju. Ćao Jovane. Ćao Sara. Evo taman da vidite mog malog brata. Moj mali brat od tetke, eto koga nije do sad video, sad ćete upoznati.
Ja lično ću imati jutarnji program sa svojim kolegama Ružom, Anom i Caletom i gledat ćete nas u jutarnjem programu koji će se zvati Ustanak. Nadam se da ćete uživati u našim emisijama, a sada ću ja da vas provedem kroz svoj dan. Ovo je dosta vas već video milion puta na mom kanalu, snimala sam ovo i u različitim gradovima i sa različitim ljudima. Međutim, danas sam u Beogradu i snimat ću vam kako izgleda moj prosječan dan. Danas je vikend, tako da nemam neke prevelike obaveze. Biću većinom danas sa porodicom, dolazi mi tetka sa malim bratom i sestrom od tetke i tako da ću biti kod kuće, a onda ću ići na slikanje koje sam isplanirala. Trenutno vadim garderobu, planiram u čemu ću se slikati, moram da ponesem puno garderobe da bih imala puno slika i vidjet ću se sa prijateljima. To ćete isto vidjeti. Također, za danas moram da snimim jedan video za YouTube, vidjet ćete o čemu je reč, ne mogu još uvijek to da vam kažem, vidjet ćete na kom mjestu ću se nalaziti itd. Tako da krećete sa mnom. Ovo je moja koko, ovo je moja kuca koko i ja nju volim najviše na svijetu. Koki, reci čao. Reci čao. Ćao ljudi. Ćao. Ja ne volim kad me Sara snima, ali dobro, evo, javila sam se svima. Mua. Tamo da vam pokažem skrančije što sam dobila, juče su mi stigli, mnogo sam srećna, nosit ću ih apsolutno sve, nosit ću neke za slikanje danas, to me mnogo raduje, mnogo volim kada imam nešto novo što mogu da slikam. Trudim se da pronađem neke stvari kao neutralne i rozikaste jer sam to planirala da slikam, idem na jedno mesto gdje je sve roze i belo i moram da uklopim dakle, svoju odeću uz to mesto, inače će se propasti, džabe mi ta dobra lokacija. Tako da sada ću da izvedim te neke super stvari i da uporim to sa cipelama i da se spakujem. A onda ću sići, mislim da već došla tetka, čujem je. I da, sad nije jutro, inače zato što vam ja ne snijem od ujutru, vidjet ćete odmah na moju jutarnju rutinu. Sada je dan, podne i da, ja se spremam, tako da vidimo se kada izaberem neke stvari, da vam pokažem šta sam izabrala. Definitivno sam odlučila šta ću obući na ovu suknju, to je majica koju trenutno nosim. Poneću još ove cipele. Ono je tamo crne, skoro da nikad nisu obuvene. I tako imam još par kombinacija i to je to, pakujem ih sada i silazim dole. Inače, ja kad god krenem da se spremam za nešto i uzmem snim TikTok, zato što sam već našminkana i imam materijal, tako da uvijek snim neki TikTok kad se spremam i to je samo moj kontent za TikTok, inače ne znam ništa bih vam snimala, iskreno da vam kažem. Sastavni deo mog dana jeste da gubim vrijeme u Lenoj sobi, bez toga apsolutno ništa. Tako da sam došla kod Lede i smetam, ona se šminka, ja spavam. Lea? Molim. Jesi sreća što sam ja ovdje? Ne, molim ti izađi. Nema šanse. Meni je miš, meni je miš. Čisti nos. Da, inače, svi koji ne znaju, ja moju sestru zovem Miš, zato što je mala kao miš i to je to. A to je nešto što morate znati, ako niste sad znali za mene, da se ne biste iznadili posle kad vidite mene sa sestrom i da zovem Miš. Ma da dobro, moja sestra je svakako neko koga može znati više nego mene. Gleda, da li tebi znaju više nego mene? Ja mislim da za mene niko nije čuo. I ja želim da pokažem, sad ću ja jesti za ručak, mešamo sve ovo i dobijemo jednu kreta salatu koja se sipa u ovaj hleb i to se sve prelije maslinovim uljem, ali moram još naravno da dodam sastojke i da ih pomešam. E ljudi, samo da vam kažem, pošto sam nekada mi tu danas familija, tu su tetka, Tara i Jovan koji je dole. Danas smo nešto snimali tetku i mamu, ne mogu da vam kažem šta je, ali eto mama, molim te, mnogo se lijepo pojavi se. Pa našminkala me mlađa ćera. Stavila je bešičke trepavice, tetka ti nemaš. Ne, meni moja šminkerka nije tela da stavi bešičke. Ne sam da kažem koja je bio šminkerka, da, dobro. I našla sam se sa Savom, kao što sam vam i rekla, i sada ćemo da se slikamo. Došli smo u selfie muzej, ljudi moji, mnogo lepo ovdje. Tako da vidjet ćete sad, imam neke ideje gdje treba da se slikam. Tražimo jedan roze deo gdje je kao zatvor, Barbie zatvor, tako da vidjet ćete. Naravno, ja u sobi uvijek kad dođem ostavim haos koji treba da neko pospremi. To je opšta katastrofa, tako da treba sad da pospremim tu sobu. Ako neko želi od vas to da uradi, nek mi se javi. I ja sam zvanično kod kuće, tako da sad kreće raspakivanje, skidanje slika, editovanje za sutra i ostale obaveze i onda idem spavam. Tako da, ljudi moji, što ste bili sa mnom danas, bili ste. Nadam se da ste uživali, da mi je bilo lepo. A ja sada moram da idem i onda se vidimo u nekom drugom videu. Ćao! Ovo nisam ja obacila. Nisam ja to obacila, što je to bilo.
Aha, to je bilo iznenađenje za nas. Ja nisam to ubacila. Sposob mene sve, dragi gledalci. Ja nisam to ubacila. Šta je to? Slika Caleta. Ne, to je njegov brat. Ja, ali ja nisam to ubacila. Je? Da, ajde. Njegov brat je sad bio. Jel ti mene poprankuješ? Ja ne mogu da verujem, ja ne mogu više. Ja čekam. Ja ne mogu, meni će stati srce, ovo nisam ja obacila. Jesi? Nisam ja obacila. Je, ali jako nam je, ovo nisam ja obacila, jesi, ovo nisam ja obacila. Ja bože. Ne, ja jedno čekam da imam šta nam je Cale pripremio. To? Da, sa mnom je uvek komedija, sa mnom je uvek smeh, tako da ja sam nešto pripremio IQ 300. Tako da... IQ 300. Čekaj, da mi ne treba da vidimo snimak da te upoznajemo. A ne. Kao vi te vrlo dobro poznamo, kao ljudi te ne znaju i dalje. Da, vi ste kod mene, vi ste sad isto, mi smo kod mene. Nikad se doselimo kod Caleta, inače. Ne znam da smo vam to nekad pričali, inače mi se skoro svako večer skupljamo kod njega u kući. I moja omiljena situacija životna je, bila je Beovizija. I Andrija je pevao to veče, mi smo se bili mnogo srećni, izašli smo pozvati. Ne, mi smo bili mnogo srećni. Mi smo baš bili srećni to veče. I dešava se situacija gde sad svi smo se okupili tamo. I sad, tebi to je već bilo ujutru. I samo vidite Caleta u momentu koji dolazi i kaže u jednom momentu, ljudi, ja odo kući. I kreće da izlazi na vrata, a mi kod njega kući, vati ga, vrati ga ovom. A ljudi masovno dolaze, ja ne znam ni koje, ljudi se upoznaju, kaže, ovo tvoje stan, neko moje stan, izvolite. Pa gde si krenuo? Ja mi nešto već, rekla, ali... Već mamuran, a još sam žedan. Kaže, ja i ne, mamuran, i ja ono, dotako dno života, ja kao, joj, ne mogu ja više ljudi, ajde, idem ja kasno. I krenem ja da izlazim iz svog stana. Ja ga jurila da ga vratim, budalo. Joj, bože, blam život. Tako da, stvarno mi je komedija. Sa njim nikad ne može da bude. Još mi i zub ispao tad. To nije Lea pričala. Ja dolazim, to znam, to nije Lea pričala. Ja moram to dobiti. Cale, ono... Ponizite me sad. Kaže Lea, Cale, tražim to. Ja u drugom šanku... Bože, u šanku. Se pareo. Drugom se pareo i samo dolazi Cale. Ovako, ja dolazim. Šta je bilo? Ispao mi zub. Milan mi se ga palio da traži. Neke devojke došle da se slikaju, svi smo tražili kolektiv, pa smo ga našli. Palili su blizu da traže Caletov zub, to bi bilo. I ljudi, oni su našli zub. Ljudi, to je situacija gde smo mi u tom momentu u izlasku, u klubu, ne znamo ni gde smo. To je isto posle to večer, posle Beovizije. I on koji mrtav hladan traže zub po klubu. Ne, ja jedva čekam da vi vidite na današnji trend šta sam ja predvideo da će da se desi. Ja sam motivisao jednu našu javnu ličnost na jednu, mislim kako to da kažem, uglavnom dobila inspiraciju na kontu Blaženke koju ja tumačim i tako to. Ko je to? Šta što to nam nisi najavio? To nam nisi rekao. Pusti snimak. Aha, ja. Ovo je Caletov brat. Čekaj, sad nam je ništa nije jasno, Cale. Šta sada? A sada jasno ti je. A sada jasno mi je. A ovo je, da. Ovo je Caletov brat. Ja, Blaža! Ne, to je majka. A to je majka? Šok. Ja sam ga ovde naterao da se snima. Ja kad nateram familiju da se snima. Cale, vi ste identični. Bukvalno. A najjače što komentari dole, Photoshop level milion. Čekaj, ste vi blizanci, jel tako? Blizanci. Jok, nemo šta su pole da ih molim. Otko znam, možda samo ličiš. Jao, sine, jao, koliko Titova žena se vam odrava. Jao, jao, komšiluk me konačno shvata. Da, sin se vrati iz Švice. Pazi, sine, pazi, nosimo jaja, sine. Vidiš da sam opadala jaja. Koncentrižite na vožnju. Strašno, vidiš kako on vozi. On je bezobrazan, on je bezobrazan. Ja, stvarno, pazi, vidiš da piše zabranjen. Zabranjen, pazi, sine. Sam ja žrtvu podnela za sina svoga, išla da kupujem po najskuplje. Ne mi sine majče, ne diraj vrata, ne diraj tako. Ne diraj sine, jao, tara sine. Sačekam samo prijatelja, ne mogu da verujem. Izgubit ću sine, ne mogu da verujem, sve zbog moje nemaštine. Gdje se hvataš za bravu, stara sine? Aj, sine, da sam skuplje platila. E, sine, šta radi za tvoje dobro? Iš tamo, sine, iš da se zaštitiš. Iš da se zaštitiš. Tako ćemo, otvorit ćemo ga. Majko bre, ej, čekaj, čekaj. Ne to radi ti sine, ne! Ne sine, kada ti zaraže, nisi da pereš ruke sine, ajde sine, brzo da pereš ruke. Gde si pošao? Ne hvataj bravu! Ne hvataj bravu, kad kaže, ne hvataj. Brzo, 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 unutra, unutra, brzo, brzo, čekaj druga u kući, ajde! Zima je napolju, ne zajebeš. Još hteli da mi uzmu gure, da prodam. Nećem, neću ništa prodavati. Znala sam ja da će da mi zatreba. Znala sam ja da će to meni da zatreba, jednog dana. Dobro večer, dragi gledalci, tačnije ja sam blogerka, najiskompleksiranija blogerka. Ja ću vam pokazati, pošto sam dobijala pregršt poruka u DM-u, kako skidam šminku i kako mi faca
ostane tako čista kao bebina guza. Prođite za mnom, rešila sam otkrijem tajnu. Kada se napijete kao stoke, upalite ventilaciju da isparava taj sad alkohol iz vas. Uporite svetlo koje je neonka boja, isključivo neonka koji. Pošto sam odnevidjela od dima u diskoteci, pali na dugme još jedno duplo neonka cveta. Zatim, zavežem svoju kosu I love ya gumicom koju sam preko interneta naručila i dobila sam je tako sivu. Zatim, prvo ćemo pokvasiti maljavi pazuh s vodom. Svaki put je sam luđa, sam egzotična, sam mačkica navadana. Zatim ćemo uzeti, stavit ćemo kilogram sapuna, utrljat ćemo ruke do sapunice, osjeća se taj karamel, ta belina. Zatim ćemo pazuh utrljati i drugi. Osjeća se taj grigavi fazon. Zatim ćemo ruke oprati. Šta se tu nalazi u mojoj torbi kada su vanredne situacije, sad ćete da vidite. Rukavice, bez kojih apsolutno ne mogu svoj život da ne zamislim, to su specijalne rukavice, zato što sam ja specijalna osoba, ja moram specijalne rukavice. Zatim, ovo je izolacija, to nosim jednostavno zbog ljudi, zbog svoje bezbednosti, apsolutno izolacija mora da bude sa mnom svuda. Zatim ubrus, široko, zašto bi nosila toalet papir, kad je ubrus veći, bolji i praktičniji. Ulje, sami ste dođete po nekog kuće i kažete, zdravo ulje, ono, gledajte ko bog. Tako da ulje jednostavno to nosim uvek. Zatim peškirić za ličnu higijenicu, može da bude mali prosječak kao moja faca, znači prosto mora da se u rangu s mojom facom onako rangira. Zatim ovo je prosto asepsol, prosto ja ne mogu bez njega nigde, jednostavno nigde, ja prskam sve živo, dođe mi malo dede, razumeš, prosto moram sanirati. Prosto to je dobro delo koje ja činim. Zatim, unutrašnja dezinfekcija je jako bitna, da se sanirate iznutra, to je jako bitno. Ono, što domaće, ko će, znači, bilo koje. Dalje šljiva, dalje breskva, dalje kajcija, bilo šta, samo da je to domaće, da bude to. Aplaudirajte mi. Hvala. Ne, znači... Prelepo. A čekaj, već kad smo bili kod te scene, se sećamo vek, situacije vek. Ne želim ničeg da se sećam više. Šta? Jao, sećam se, sad je to bilo nedavno, Ana. Šta? Kad je majka došla da pita, treba mi Ana i koja je od vas blaženka? Ja. Ljudi, sedimo mi. Koja je od vas blaženka? Sedimo mi u ušću. Da, podljeni Caleta. Sedimo mi u ušću sad skoro i sad izlazimo od sale, Ana i ja, i sad sedi gospođa neka, ustaje i ovako prizna, ja moram da vas pitam, i sad mi stali ovako, a koja je od vas tri blaženka? A ja kao ja, a ona ovako, ti si muško. Ja. A ja mu se otkinulo baco, on što mi ne ubije. A ono ceo kafić u nas, meni je neprijatno. Ali sale kaže, ja sam blaženka. Kimi, otišao čovek. Bilo je nas dosta tu, strašno. Jeste. Ko je bio znao? Ti, Kimi. Ti, Ana, ja i još dvoje. Kad je to bilo? Sad pre dve nedelje. I manje od dve nedelje. Strašno. Ti si bila na moru, sreća. Ja sam bila jako ljubavna što si ti na moru, a što smo mi u Beogradu. Pa dobro, vi ste uživali u ušću. Da, bila sam na moru. Što mi niste rekla da idem s tobom? Da, bukvalno, ja u kofer. Da se spakuješ u kofer. Mene je zanima cela jedna stvar. Kako je uopšte nastala Blaženka? Blaženka? Da. To je mene uvek zanimalo i nikako da ti pitam. Nikada nisi ispričao. Cale, ti nećeš, da god pitate životu kako se desilo i od čega je nastalo, Cale će da kaže... Ali ne, suština je da sam ja, da ja snimam realnost, vi to znate. Tako da, bukvalno nisam, tako da. Nisam mogao hteo sam da osmislim neki lik kroz koji ću ja da, naravno, prikazujem tu realnost, ali ne može to kroz mušku osobu kad su devojke 10 puta ima više inspiracije za žensko nego za muško. Žensko, tako je, i onda su se sve pronašle, svako je od nas nekad bio Blaženka, tako da nadam se da Sara ste se pronašle. Sara u ovoj situaciji. Evo, Sara, ti si se prva pronašla. Ja se sad stvarno ne šalim, ja konstantno šaljem moje najbolje drugarice tvoje klipove. I to sam radila još najviše kad smo bili u Veneciji, tad smo te najviše gledale. Slale smo jedna drugoj konstantno, bukvalno. I još kad si radio Blaženka, kako se ono zove na drugo što ima kao? Ljubica. Blaženka. Ja to emocija. Još moja drugarica ima tačno tamniju kosu, to je ljudi, Venecija za te. Tako da, Ne, ja isto, pa ja isto Ivani moje sve šaljem klipove, pa ti znaš najbolje. Pronašla smo se bolje nego ikad, stvarno. Da. Da. Nego, kad ćemo mi da vidimo iznenađenje, Cale? Iznenađenje? Pa to što si nam spominjao. Mi žive nismo da vidimo. Imam ja keca u rukavu. Mene jako zanima o čemu ti pričam. Ajde, onda da pređemo na prilog odmah. Ajde. Ti ćeš mene da ostaneš. Ti ćeš mene da ostaneš, Mile. Hoćeš ti da vidiš. Češ meni da prljaš moje pomiljene patike? Ja. Ma šališ li si? Ne! Ne!
Ja bih imala posjećena nekoga. Ovo je prijeki dan bilo u vestima. Cale, si ti gdje si razlupao dva vozila? Ne, si ti razlupao? Snimala ću te komšije. A si stvarno razlupao? Da, da, ja sam to predvideo. To je bilo sve. Razlupao je dva vozila, bilo je u vestima. A to vozilo bilo u voznom stanju ili ne? Bilo u voznom stanju, ja ga na licu mesta kupio i izlupao to već. Ne, ali najjače mi je bilo što je žena tu živi, pored, zvala komunalnu policiju. Znači, ti si zapravo kriv za ovo što ide po medijima ovih dana. Ti si zapravo razlupao dva automobila. Sale! Ne, veće te inspiracije. 7 godina nekako si na kuklom. Ali vi znate koliko sam se ja tu smirio. Sad svoj bez u životu sam ja ovdje istrašao. Moje ti nabavi meni nema neka kola onda. Nikakav problem. Meni ovo treba, nabavi mi neka kola. Ja ovdje čekić uzim. Znaš ti koliko je to upalo? Imam čekić, sad mi trebaju kola. Da mi niko ne zove komunalno. Ja živim ovaj dan. Jer me ti zezaš da si ovo radio. Jedan sat kasnije. Ja sam jedva ovo podigao. Koliko si ti to, Miki? Šta si u... Šta je bro? Ne! I ništa! Jesu ovo kola neke bojne? Treba i na ovo. Auto lak. Ja sam Cale. Cale, ja sam Ana. Znači, ne. Ali srce! Blaža se, radi sa stilom, ja ne mogu. Ti se šališ, ti se sad šališ. Evo stvarno se slupnije na nam. Jedan veliki aplauz. Hvala. Ne, pa moraju devojke da to... Evo, vidiš kako ja motivišem devojke. Ti motivišeš devojke da razlupaju kola bivšem dečku. Pa to je, ovdje se desilo, svašta se tu desilo, pa je onda ona odlučila da izlupa auto. Ljudi, to je Blažan trenutak slabosti, znači kako? Blaža kada raste. To je ta realnost. Blaža se više ne sjeti te osobe. Znači zapravo Blaža na kameri deluje kao jedna jaka žena. Tako je, autoritet. A zapravo je emotivac. Nije, ona je emotivac. Pa ne bi razlupala auto da nije prvo neko povredio. Pa da je emotivna, mislim da bi mu oprostila. Pa nije, po nju je povredilo, duboko ju je povredilo to što je ono radio. Onda je ona morala da mu se osjeti. Nije htjela njega da povredi, pa emotivno auto. Da, apsolutno. Samo emotivac može voliko da poludi, to ja vrlo dobro znam. I ja isto. I ja neću priznam. A sada jasno mi je. A sada jasno mi je. Bez tebe. Sada počnem i to da pevam, a nećemo. Bez tebe. Trebam se za nikog. Kad smo me... Jo, ljudi, ja kad sam to napisala ispod slike, a mene svi krenu da ispravljaju, nije za nikog, nego je ni za kog. Ma nemoj da je ni za kog. A ja ne umem da prepišem iz pesme, ja smišljam rime, bacam ovde za nikog. Ajde, molim, ja sam poludala, ja ne mogu... Ne može, treći, ne mogu četiri. Ni za kog, ma nemoj, hvala puno, nisam znala. Procvetljenje, aleluja. Ja ga ne mogu poludi. Pa ne, ali kao, da li se neko šali sa mnom? Prepišem iz pesme. Što treba da ispravim pesmu, da pozovem pa peva, da kažem Zoji nije tako. A sada jasno nije. Lele Miljana. Ne, ali došlo mi da pozovem da kažem, devojko nije za nikog. Kako si mora tako da otpevaš? Ni za kog mi kažu. Uzme da obriše pesmu s YouTube-a da prepravi. Ne, mislim, stvarno kao što je trebalo da uradim. Kao, jako volimo Zoji, jako volimo Zojin Twitter. Tako je. Ja jako volim da čitam Zojin Twitter. Volimo Zoji svakako. E, sada ćemo da se prebacimo na Sarin Twitter, pošto si rekla da voliš Twitter. Ko je ovdje nervozan, ruže nervozna? Mišlo, ko ima nervozan, ruže nervozna? Ko hoće bromazepam, ruže treba bromazepam. Meni bromazepam jedan ako može, bila bih vam jako zahvalna. Pozdrav za... Blažu i bromazepam. Dobro, ako ne sarađujete ni s jednom apotekom, može neki čaj od kamilice. Da, molim vas. Nešto mi dajte da se smiri malo, pošto mi sad nema bežanja. Sad sam ga pip... Ugasila. Tačka. Sad sam ga pip ugasila. Jeli, ali za ovo menjamo kadar, mislim. Ali se prebacujemo, devojke. Moramo baš da idemo. Moramo da idemo, zato što nam Cale i Ana trenutno nisu potrebni. Njih dvoje mogu da napustite. Ćao, a ne. Pošto Ana ustala, jer vas me negde vodiš, ružo ne bio ti ja u koži. Srećno, devojke. Uživajte, idite na pauzu. Nek su otišli sad, pošto... Ovo sada mi vratiš za sve, a? Pa nema još tebi da vratim, ružo, gledaj, ali kad tad svako dođe na... Na naplatu. Twitter stolicu. E, majko moj, aj pomozi, Bož. Ćemo, ćemo, a? Idemo za Šang, ajde, idemo. Ajde, popijemo nešto. Ajde. I ljudi, dobrodošli u moj prilog zvani Vruća Twitter stolica. Šalim se, smislit ćemo neko novo ime, ali ulazimo u Twitter priču samo jako. Da li se plašiš? Iskreno da, plašim se, zato što mene inače Twitter onako baš voli onako dosta.
Twitter je bez cenzure, Twitter je uvek iskren, nekad znaju da preteraju, ali u većini slučajeva čak i ja moram da se složim sa njima. Vidjet ćemo da li je to slučaj i sada. Ja krećem da čitam ono što sam spremila za Ružu. Ti ćeš morati... Bojim se. Ona će morati da prokomentariš i da svoje mišljenje o svakom tweetu koji sam ja izdvojila. E sada. I samo jednu stvar. Ja sam ljudi ovo inače izbjegavala godinama da radim na YouTube-u. Godinama. I život te strefi i eto me sada ovdje sa vama. Ovo je Twitter sudbina. Dakle, krećemo sa čitanjem. Nađa Stanojević i Andrija Jos trpali Ruži kao poklon za rođendan sve što je Nađa dobila u PR paketima, a ne dopadaju se. Fuj, bolje da su i kupili čokoladu, ali da je od srca i od njih lično. Dakle, skoro je bio Ružin rođendan, pre možda malo manje od mjesec dana, i ona je tu dobila neke poklone koji su očigledno bili tema tračeva na Twitteru. To je veoma bilo diskutabilno i sporno, te je publika Ružina i publika od ostalih youtubera komentarisala šta su Ruži poklonili za rođendan. Ružo, reci mi, da li je to istina, da li je poklon iz PR paketa, šta ti misliš o tome, da li ti je stalo, da li te briga? Ovako, ajde samo jednu stvar prvo se razjasnimo. Meni dalje nije jasno zašto mi se njegov po društvenim mrežama bavio mojim poklonima za rođendan. Ok, ja to snimam svaki godin jer to ljudi vole da gledaju, da. Ali mi je nepotrebno toliko komentarisanje mojih poklona za rođendan. S druge strane, ja sam to rekla više puta, meni nije bitno šta mi neko kupi za rođendan, nego mi je bitno da je taj neko došao. Znači, ako sam ga pozvala da mi je čestiti došao, ja svoj rođendan jako volim i jako mi je bitan. Meni je to, što ja kažem, najbitniji datum u godini. I volim prosto svoj rođendan i meni je najbitnije taj neko kad mi dođe na rođendan, čisto da dođe. Znači, što se poklona tiče, ne mora ni da ga kupuje, ne mora ni da mi donosi. Ovaj, ceo taj, mislim... Jako je nezahvalno sad pričam o cijeloj toj situaciji, jer mislim, pritom od toga je prošlo dosta vremena, a i uopšte, ono, meni se poklon dopao i mislim da je to najbitnije. Dobro, to stvarno jeste najbitnije. Mislim da je najbitnije da se meni poklon dopao. Ne, apsolutno. Yeah. A to što ljudi pričaju o tebi, tvojim poklonima, Ruža, ti si zvezda i ti to vrlo dobro znaš, uvijek će se pričati, o javnim ličnostima se uvijek priča, piše... A ne znam, piše... nego meni neprijatno, mislim, naš... Ne, naravno ne, pa ja razumijem da je tebi neprijatno, to jeste bio cilj ovoga. Ja znam da je bio cilj, i meni je jako neprijatno. Dobro. Dobro, možemo da pređemo na sljedeći tweet koji je po mom mišljenju možda još gori. Ja mislim da je ovo novi momak i baš su slatki. Dakle, ovdje imamo sliku Ruže s jednim veoma zgodnim dečkom. Moram priznati, stvarno je dečko i zgodan i sladak. Ja znam da Ruža sa njim sarađuje, međutim ne znam da li tu postoji nešto više, ali ljudi sa Twittera sumnjaju, ima već neko vreme. Ja čitam skoro svaki dan te spominju i njega u istom kontekstu. Te zašto ovi emoji? Objasni nam. Ovako, pa vidi, ja sam zauzeta, to sam dala sam izjavu pre neki dan, da više nisam sama sebi dovoljna. Ali mislim da ko treba da zna sa kim sam ja u vezi, zna. A mislim da ne bi bilo zanimljivo da vam odmah sve otkrijem i da vam odmah sve ovako dam na tacni. Tako da ću ja da kažem da nek spekulišu, nek misle, nek se pitaju, a ja i taj koji treba da zna i ljudi oko mene privatno znaju s kim sam ja i da mi je jako lepo. Mislim da najbitnije ti kažem da sam srećna, da mi je lepo, da me pazi, mazi i to je to. Ljudi, ako je Ruža srećna i mi smo srećni. Ljudi, Ruža Rupić je našla dečka. Da se mi razumemo, kad sam ga ja našla, možda ga nađe svaka budala. Evo, verujte mi. Posle svih onih intervjua gde je izjavila da više neće imati dečko narednih 5 godina, da je završila sa muškim rodom, Ruža Rupić je srećno zaljubljena. Ljudi, ovo zaslužuje da proslavimo. Ljudi, ja nisam bila ni sa kim godinu dana. Ja sam rekla u intervju da neću da budem i nisam bila. Bravo. I imamo za kraj još jedan tweet gde se ne sećam da je uopšte nešto pisalo. Međutim, to je slika Ruže... Od pre koliko godine, Ruža, ova slika? Ljudi dosta komentariš na Twitteru da se ti promijenila. 5 godina, sigurno. Da sad izgledaš drugačije. Mene lično si ovdje prelepa, zato sam ovu sliku izdvojila. Ovaj, i ljudi dosta komentariš da si dosta radila na sebi, te kosa, te drugačije šminka, te da li su tu bila neke korekcije i tako dalje. Što imaš da kažeš na temu toga? Da li si zadovoljna sada? Kada si počela sa korekcijama? Da li si tada bila zadovoljna i menjala si se samo... Onako jer ti je tako došlo ili su tu postojali kompleksi, to sve mlade zanima, tako da to sam htjela da pitam šta imaš da prokomentarišeš. Ovako, pa ako gledamo baš tu sliku kao tu sliku, prvo razlika je 5 godina. Znači ja sam tu imala 14 godina, 15 možda, sada sam sad napunila, znači 19 sam napunila pre mjesec dana. Znači prvo razlika je 5 godina. Druga stvar, razlika je moja boja kose. Znači, boja kose je mene mnogo promijenila, jer ja imam takvo lice da meni svjetla kosa stoji, otvori mi, tamna kosa me zatvori. Tako mi je lice. Treća stvar, ja tu imam 10 kilo manje nego sad. Možda i više, možda čak imam 15 kilo manje nego sad.
Tako da, ja samim tim što sam tu mršavija, meni glava izgleda drugačije. Naravno. Mislim, vidi, ja jedva čekam da smršam 15 kila, se ja vratim na to, da se odmah mi razumemo. Ali meni samim tim što sam tu bila mršavija, glava izgleda mnogo manje nego što mi je sad. Kao i svima, kada menjaju kilažu. Da. Onda opet, kad se vratimo na tih 5 godina, ja sam tad bila, mislim, ja sam u pubertetu tad bila. I ja, meni samim tim što ja imam tu 14, a sad 19, morale su neke stvari da se promene. Ja nisam mogla da ostanem ista. Nisam ja tu imala 25, pa kao do 30, pa kao u tim godinama se ne menjaš mnogo. Ja sam na internetu i u medijima u mojim najkritičnijim godinama bila. I naravno, tu postoje korekcije, to su moje usne. Ja to ne krijem, ja nikad nisam ni krila da sam radila usta, niti ima potrebe, ja sam tu ako mogu preporučim doktora, ako mogu nekome da kažem iskustvo, zašto ne bih, mislim svakako se vidi razlika. Ja nisam imala usta, imala sam kompleks zbog toga, imala sam jednu linijicu gore i precrtavala sam, izgledala sam kao idiot. Tako da sam otišla i uradila usta. Pa ne, pritom ja imam hijaluron, ja nemam niti silikone, niti biopolimer, niti ništa. Nemam hijaluron u usnama i ne smatram da je to sad neki big deal. Radila sam obrve na sebi. Mislim da smo čak radile obrve na isto mesto. Na isto mesto smo radile, to sam se htjela da kažem upravo da. Pigmentaciju obrva pre 2 godine i pritom do duše ja sam naučila od tad još i da se šminkam. Mislim, to je još jedna razlika. Pre 5 godina je bilo drugačije šminkanje nego sad. Ja sam sad naučila drugačije da se šminkam nego tad. Tako da, to ima milion i jedna stvar koju može da se kaže, ali ja stvarno ne vidim da sam ja sad nešto promenila lični opis. Ne. Ne znam, promenila se kompletno. Jednostavno, prošle 5 godina promenile su se mnoge stvari u smislu trendova, make-upa, puberteta, kilaže i ostalo. Jedino što je važno je da si bila lepa i tada i sada. To je jedino što nas interesuje najiskrenije. Tako da, eto, to je to. Mislim, znam da se non-stop spekuliše o tome šta sam ja radila, koliko sam radila. Videla sam i onu sliku na Instagramu, onom kao, wow, šta je uradila za, ne znam ti nija, par godina. A to nije zapravo ništa specijalno, ljudi moji. Svi se menjamo sa godinama. Tako je. Eto, to bi bilo sve za naš prilog. Ruža je preživela ovaj put. Vidjet ćemo sljedeći put šta će biti. A sada imaš prilog sa kim? Sad ja, aha, kod mene dolazimo. Tako je. Ljudi, prelazimo kod mene u moj segment. Dolazi mi Anči, sad ćemo malo da pevamo, malo ćemo da puštamo pesme i spotove i bit će zanimljivo. Ajmo. Uživajte. I ljudi, zdravo svima i dobrodošli u moj segment, poznatiji kao jedna reč, jedna pesma. Danas imam na voje veliko zadovoljstvo, pošto na mom kanalu nije nikad bila u tom challenge-u, jako smo milion puta pričale, ali eto, zato si mi prvi gost u emisiji, Ana Lazarević sa mnom. Ćao. Zdravo, draga, si mi dobro? Šta si mi spremila, Ruža? Spremila sam ti svašta, prvo te pitam jesi mi dobro. Jesam. Malo hladno. Imali smo malo pre malih, kako bih to rekla, nesuglasnica bih to rekla. Aj, sad ćemo da malo razbijemo, može? Dogovoreno. Što sam prvo htjela te pitan, kako si, šta se dešava u tvojoj karijeri, šta nam spremaš? Vidim da si u ludilu, mislim, dobro, to znam malo i privatno, ali vidim da si u nekom non-stop ludilu, tako da šta spremaš, devojko? Ja spremam svašta nešto, čekam da mi se menadžerka vrati sa putovanja, da možemo da nastavimo što se tiče muzičke karijere, a ovako što se tiče YouTube-a, spremam video svaki drugi dan. Kao? Ozbiljno, svaka čast. I vidjet ćemo da li će mi to uspjeti. Spremio nam veliki projekat koji za sada ne smijem da najavljam, spremam svoje majice, eto to otkrivam. Spremam još jednu stvar koju ne bih smjela da otkrivam. A ne možeš da mi dođeš u segment i da mi kažeš e, ja sa tebi ne smijem ništa da otkrivam. Daj mi malo, daj mi mesa. Ova emisija će možda izaći posle toga. Znači onda, ok, spremam svoje maske. Tačnije, spremne su, dizajn sve je tu, samo da se pusti u prodaju. Ja jedno čekam, tako da otkrila sam ti. Hvala. Pesma nova, Kiseonik, saradnja sa Andrijom Jo. Videla sam da je jako dobro prošlo. Dok nas zdaj pričamo, gledamo spot. Kako je došlo do saradnje? Ja znam da ste vas dvoje imali jedan vrlo zapažen nastup prošle godine na Balkan Tube Festu i to je onako bilo wow izgledalo. Znam da ste se baš pripremali. Da, stvarno smo se dosta pripremali. Bilo nam je baš bitno. On mi se bukvalno javio, e, ajde, spremamo neki nastup da svi kažu wow. Ja kažem, ajde. Kako je došlo uopšte do toga da vas dvoje radite s njim? Pa nemam pojma. Bukvalno, mislim da je baš on predložio za Senjoritu, a inače svi znaju da ja ne znam engleski. Svi su to znali. Ja sam bukvalno bilo pozvano, čekaj Andrija, okej, ajde, refren, sve je to okej.
a on je malo brži deo, šta ćemo s tim? Tako da sam ga jedva izvukla, izlupetala sam svašta nešto. Bukvalno mi Andrija rekao, zadaviću te, ne budiš ni znala tačne reči. Ali znala sam. Ovaj, i na kraju se on ispalo wow, kao što smo i planirali. Stvarno smo se dosta spremili s mojom profesorkom, s njegovom profesorkom. Imamo neke snimke, čak sam i ubacila u svoj vlog te svoje neke snimke kada smo se pripremali i koreografija i sve živo, tako da stvarno jedna velika uspomena. Ja samo želim da podeliš našim gledaocima da Andriju na kraju nisu izvukli na vreme za nastup. A da, to sam zaboravila da kažem, da Andriju zapravo nisu izvukli iz onog lifta iz poda, to je nazvala. Ne znam ni kako da objasnim, ali samo znam da je bukvalno kad je došao njegov deo da uskoči na binu, pošto prvo smo krenuli s mojim delom, onda kad je on trebao da uskoči, samo je onako lift bio zaglavljen na pole i morao da uskoči. Da. Tako da to je stvarno bilo hit, pritom meni bubice su sve žive poispadale. Tako da to je bilo. Ali izgledalo strava, baš onako. Uverili ste nas da je to ta priča. Hvala. Pesma i spot. Kako je bilo? Kako je bilo prošlo snimanje? Si zadovoljna pesmom? Odakle ideja uopšte? Kako je sve išlo? Ideja, zapravo, to je saradnja sa Oksiženom i kampanja protiv pušenja. I naravno, Andrija i ja smo pristali zato što ni on ni ja ne pušimo. I stvarno mislim da, eto, prosto bi bilo dobro da se, eto, ukaže na nešto našoj publici. Mislim, ne bih htjela da kažem da budemo uzor, ja to ne volim stvarno. Iako dosta ljudi kažu kad me vidi kao jo, ti si meni idol, meni je to preslatko, ali ja ne volim tako da se izražavam, ali prosto je to, volela bih da utičem na to, na svoju publiku po tom pitanju. I moram da priznam da smo se bukvalno prelepo proveli na snimanju spota, da je to za nas bilo, kako bih rekla, next level, zato što stvarno do sad nismo imali iskustva sa... Edi Davidos produkcija. Tako je, moramo tako da pozdravimo je. Naš tim, zdravo. Tako je, tako da stvarno nam je bilo prelepo, osjećali smo se kao bogovi, bukvalno. Kad, moram tako da kažem. Znači, bilo je strava. Bilo je strava. A pesma ko je radio? Kako je to prošlo? Heni je radio pesmu, super je prošlo. Prvo nismo mogli da se uskombinujemo, pošto Andrija peva dosta niže od mene. Pa smo se onda tu lomili, ko će kako, pa sam se ja onda prilagodila njemu, jer on nije mogao da peva toliko visoko. Da ti imaš baš visok vokal. Da, ja inače i pištim nekad kad pevam, pogotovo da nemam domet. Baš mi je Heni isto radio, nemam domet. Da, se vremu, kao. Meni to je nešto tvoja omiljena pesma, znaš? Stvarno. I dalje, da, to mi je omiljena. Pa meni je čokolada, moram da priznam, i nikad od ucetu, lome se. Ali da, što se tiče pesme da Heni je radio, stvarno ispalo, eto, kako smo nekako mi zamišljali. Nismo mogli da zamislimo kad su nam rekli pesmu protiv pušenja, mi smo bili u fazonu, jao, pa kako će to da zvuči. Vi ste to stravo ukombinovali, baš dobro. Da, eto, to mi je bio i cilj da nekako ukombinujemo, da to nema taj naglasak, kao pesme protiv pušenja, pa moraš ovo po tome da pevaš, već kroz neke reči mi smo to uradili da se provuče i da ima tu pouku na kraju. Već kad smo spomenuli Nemam domet, da ti je neko pričao kad si snimala Nemam domet, šta će se desiti sve? Jel bi mu verovala? Iskreno, ne. Znači, kad su mi rekli Porsche, znači, kad su mi rekli da silazim sa lifta, da sam u prelepoj jednoj zgradi, stvarno, taj pogled mi je toliko bio prelep. Ja sam se bukvalno oduševila kad su mi palili ona ljubičasta svetla, ne bi bilo dobro. Ne, to stvarno strava izgleda. Kažem ti, meni to omiljeni tvoj projekat. Da. E sad ovako, pošto jel te došla si kod mene u challenge, da. Mislim da znaš o čemu se radi, znam, ako nikad naravno. Nisi bila. Ali sam gledala skoro svaki, jesi? Obožavam taj tvoj serijal, iskreno ti kažem, stalno gledam. Gledala sam sa Marijom Žeželj si radila. Ne, mi smo radile Popove sa Jeste, Polom. Ali da, to je druga stvar, ali mi se mnogo svidio i taj izazov, tako da ljudi, ukoliko želite. Da, ukoliko želite, možemo i to nekad da snimamo, pošto jeste, ja sam folk pevač, ti si Janči Pop. Da. Možemo vidjeti. Samo što ja nisam stran, ja nisam sa stranima toliko. E, a ima jedno pitanje za tebe, mislim da to nikad nije pitao. Ti ne znaš engleski, a slušaš stranu muziku. Jes. Aj, daj mi tu paralelu, majki ti. Kako pa vidi. To? Ja... Još ti je Ariana Grande omiljena pevačica. Jes. Znači, ja Arianu preobožavam, bukvalno, ali bukvalno moram tako da se izrazim, preobožavam. I moram bukvalno svaku njenu pesmu, ja naučim prevod. I onda znam šta pevam. Znaš, a ostale, i svi se čuvate kako ja znam toliko stranih pesama. Mislim, kada mene neko upozna, bio bi u fazonu, ok, ne znaš engleski, ne znaš ništa od stranih pesama, a ja zapravo sebe znam, bukvalno, zato nema šta ne znam. Zato mi je čudno kako... ne znam, eto. Čudna sam osoba ja, nekad. Ali da. Hoćemo na challenge. Ajde. Si spremna? Jo, ne.
Si ako spremna? Ako bitno spremna nisam. Ajde da vidim. Ajde ovako, promeni. Znači, da, samo jednu stvar da vas upoznam. Samo sekundicu jednu, da zaboravila sam da kažem. Znači, dobija reč i ona ima pravo da sa tom jednom rečju radi šta hoće. Samo je bitno da u pesmi bude reč. Da. Znači, to je, može da menja po padežima, pravi imenice, pravi glagole, radi šta god hoće sa tim nečim. Samo je bitno da to ima u pesmi. Promeni. Promeni mi planove, promeni mi život skroz, reci mi da bi dao sve kao tebi, ama. Da, tu sam pesmu i mislila. Stvarno. Majke mi, sad ću pokazati. Jo, ali ta pesma je baš polu niska, polu visoka, ne znam kako da objasnim, nekako je tu na sredini. Ja volim tu pesmu, to mi je baš cool. Ja volim ti starije pesme, znaš moje. Pa je. Broj. Jao. Broj. Kako god hoćeš menjaš. Čekaj, čekaj, broj. Ja sam im mozak, znala sam, čekaj. Broj. Ono... Jel, 1003 ima broj? E pa sad ne znam, sad si me uvatila... Broj, broj. Možda ima 1003 broj. Mislim, imaš ti 100 pesma, meni je sad druga, meni je druga pesma u glavi, ali ajde, što tebe? Broj, broj. Ima 1003 broj. Stvarno? Koji deo? Eto, pogledala sam pesmu. Čekaj. A pa šta ja da ti pogađam? Ej bre, ti si kod mene u challenge-u, ne može tako, neće tako da si igram. Ja imam drugu pesmu u glavi. Ne. Cale, cale, dođi vamo. Nema cale, nije ovde. Trenutno cale jede. A sam mi mozak, sad kad bi broj. Ne znam. Nepitno, ajde. Ajde, pa rezi na šta si ti misli. Pa meni je lupom pa lampom. Ako brojiš do sto i do kuće zatvoriš, brzo stižem ti. Naprimjer, to mi je palo. Jao, ja nikad se ne bi setila te pesme. Haljina. Tu haljinu za izlazak. A pomozi mi. Ja nikad neću obući, a oko vrata privezak. Nestaće u kući, jer danas sam vas videla. I jako mi se svidela. Bravo, mačko. Grad. Grad. I niko ne spava. Ajde dođi sad. Ljulja se ko brod, a mi smo posada. Znači, ja mislim da sam grad izvukla iz neke tvoje pesme. Samo da znaš. Čekaj. Znaju ga u te Belograda, ali slada kao čokolada. Čokolada. Pa nema grad. Belog grada, ali je sladak. Zemlja zove Anu. Zemlja zove Anu Lazarević. Ja, bukvalno. I poslednja reč za danas, vremena. Vremena, kako god. Vreme. Nema šaputanja, režija, ubiće vas, režija. Vreme, ružo. Vreme, na šta god. Vreme prolazi nešto. Vreme prolazi. S vremena na vreme, kao da čujem stope, ko da ideš preko mog praga. S vremena na vreme, a znam da nemam prava, ti nisi više moja draga. Na šta si mogla još? A ja sve polovično znam, bukvalno od ovih pesama. Znaš koji mi pala na pamet? Da li čitam komentare? Nemam vremena za to. Svi bi da mi sole pamet. Nemam vremena za to. Znači, još ja namerno gledam da ti dajem moderne pesme, jer znam da ne znaš, ti si sve pesme. A ja sve stare. Bukvalno, pa ružno znam ja i stare. Ne vidim da misliš. Bravo, lepo. Ne, ozbiljno, ja bukvalno mogu da izvučem, ne znam, stvarno. I čak znam više starih pesama nego novih, iskreno. Svaka čast, nisam znala za to. Ali eto, ljudi, može da se sluša i Ariana Grande, a može da se peva i neke... Žena od sultana. I može da se peva i žena od sultana. Uglavnom, jako mi je drago da si bila danas ovde sa mnom i da smo probili led sa ovim mojim segmentom. Iskreno, da ti je bilo ružo, lepo. Ne, moram da ti priznam. Nije ti bilo lepo. Ne. Bilo mi je lepo, ali imala sam tremu. Ne znam, zašto? Zato što sam u panici, da li ću da shvatim tu reč. Tipa, recimo vreme, ja sad kad dođem kući nađe ću jedno 300 pesama sa vreme. A jeste malo trip, znam. I budemo u fazonu, onda ljudi pišu u komentarima, moguće da se nije setila ovog, a ja naravno da sam setila, nego je to prosto kad ste ljudi ispred kamere, ne setite se odmah nečega. Ali to jeste tako, stvarno? Kao Amidžiju, ja i radio. Nije radio. Evo, opet sam zaboravila. Kasetofon.
Znači, bukvalno, naravno da znam šta je kastovan, naravno da se, eto, ali prosto kad je kamera upaljena, dosta stvari se ne sjećaš. Zaboraviš prosto. Tako je. A vi ostanite sa nama, posle gledate prank. Sada idemo da preslušamo tvoju, mislim da ti je to najveći hit, Čokolada. Yes. Anina pesma, gledamo pesmu, gledamo spot. Znaju ga ulice Belograda, ali slada kao čokolada. Čokolada. Opa sam namršten, pogled hladan ko Kanada, ali čokolada. Nešto se desilo iza kamere što naša publika nije uspela da isprati. Ali imamo nekako jesu. Danas je moja žrtva bila Sara, tako da li ste spremne da pogledamo to svi zajedno? Ne, nismo kapitali. Nismo spremni. Nismo kapitali. Ne, nismo spremni. I ajmo na prilog. Ti znaš da je Amina juče napravila Twitter? Amina? Da. Dobro. I mi smo upucavali, pošto ona htjela da snima ono što je trebala da snima, ono kad nas ljudi pljuju. I mi smo vidjeli da si ti fazon, ti na si tagu. Mene... Ti si znači lajkovala nešto gdje su mene pljuvali i još si podržavala ljude. Ja podržavala te pljuju. Jesi ti dobar? Pa ne, znaš ono ja kao dobri branim smo... koga stignem. Branila ne. Sam Ružu kad je imala svoj nastup. Anu sam tražila da li neko pljuje, nisam našla. Branila sam tamo i ko mi nije bitan, niko mi je bitan. Ne, nije nego mi je jadno, razumeš? Gde sam ja te prozivala? Aj, pokaži mi, aj mi pokaži. Zato što ako pokaži mi da sam te prozivala. Ako mi radimo emisiju zajedno i ušli smo u neki projekat zajedno, znači ne možeš ti meni da ideš okolo i da me pljuješ i misliš da ja neću saznati. Ja tebe da pljujem. Ja sam ispjevala pola Twittera kad je tebe neko prozvao. Gde, ajde, pokaži mi. Majke mi bio zvao se Srks nešto, mislim da je pobesnjali Srks tako nešto. Znači, toliko si mi... I bio je baš tweet za tebe i ja sam tebe toliko branila. Evo, znaju si ljudi sa Twittera, pa pitaj. Idi na Twitter, imaš profil. Ne, vidjela si pitaj, danas kako se... Pitaj da li me Sara Stanković pljuvala, pitaj, ajde vidjela pitaj. Vidjela si kako se danas ajde, pitaj. Kako sam ono ponašao, znači, ja ne znam kako nisi provalila. Pa ja nisam vidjela ništa neobično. Da neću saznati, meni je to toliko jadno i bedno. Razumeš, ideš okolo i pljuješ me. Ajde, idi pitaj na Twitteru, lepo stavi taj tag koji hoćeš, taguj šta hoćeš i pitaj da li me Sara pljuvala i kad, dajte mi dokaz. Ne, ja sam teo da kažem ljudima u organizaciji, zato sam popizao
što su me stavili zajedno. Naravno, da neću uopšte s tobom da radim, zato što razumeš. Ako nešto razumeš, ono, došli smo, tu smo zajedno. Nije nas hiljadu, nas je četvoro ovdje. Izađemo. Ja kad nekoga pljujem, ja od toga napravim čitav skandal. To vidi ceo Twitter, Instagram. A zato ti kažem. Mi još juče ušli, ono, Sara na sva zvona mene iskljuvala. Tebe, ja. Ti mene, i to u celom citatu. Juče nisam imala kad, juče sam bila u svađi sa nekim potpuno trećim. Juče sam bila potpuno fokusirana. Pa ne, zato osobom. Sam i poverovao u sve ovo, zato što ne mogu da verujem, razumeš, da si zakačila za mene koji ti ništa u životu nisam uradio. Pa uradila. Super, sad drame prolaze, pa da sad radimo zajedno. Ne, sad ćeš, ili ćeš, ali ćeš ti meni morati posle emisije da pokažeš gde sam te pljuvala. I onda ćeš, ili ćeš mi se javno, ili ćeš mi se javno izvinuti, ne, ili morat ćeš nema. Da mi, morat ćeš da mi pokažeš samo gde da, i šta sam rekla. Kad sam rekla, gde sam ti rekla... Shvataš, ti mene vrlo dobro poznaješ. Ti shvataš da mene, znači, možeš da uvredi samo osoba koja je meni bitna u životu. Pa ja znam, ti si mi na neki način bitna, ja jer jebeš mu mater, mi sad radimo zajedno, razumeš? I normalno da ću ja da dođem, da će da mi zasmeta tvoj komentar. Pa šta sam komentarisala, pokazujem? Pa ideš okolo, razumeš, i pljuješ mene i još dođeš i podržavaš. Rekao si da je bilo na Twitteru, a Mina napravila Twitter. Sad kažeš tako okolo. Je, okolo. A gde? A Twitter je okolo. Bio je jedan status za mene, to sam pročitao. Status, i pročitao sam da si, video sam da si lajkovala hate komentare koji su meni bili uključeni. Ja za tebe. A da. Što bi se onda svađala tamo sa većim twitterašima za tebe pljuvala ih? De, ajde, pokaži mi koga si ti. Evo, ajde, jednog Twittera. Evo, daj mi na Twitteru. Najizbiljniji ću ti izaći. Nemam ovdje internet. Sam. Zove se, čovjek se zove, najizbiljniji, zove se Pobesnjali Streks na Twitteru. Ja lično sam ga napala bila. Znači... Najličnije ja. Strašno. Iskreno ti kažem. I to sam se svađala s ljudima za tebe i taj dan sam Rafal Twittera spalila. Jel mi veruš da ti ne verujem? Uopšte ti ne verujem. Pa dobro, pokazat ću ti samo... Tebe nisam uzela usta ni privatno ni na Twitteru. O tebi čak ne piše niko ne, na Twitteru. Ne, jadno je. Neću ovo da radim s ovakvim ljudima. Da. E, vi mene prankujete? Ne. Ne, ne. Vidi ga. Ne. Jadnice. Čuješ, Agnjina, okej. Ja zaista nisam spremna da ovo komentarišem, zato što je meni bilo jako neprijatno. Ne, meni je bilo neprijatno zbog ljudi, inače bi te još više napao. Ja očekujem... A Sara je neprijatno, pa se okreće da vidi li neko služa, pa nazavlja. A pritom, a mi se okupili ekipa. Dok me je Cale prankovao, Ana je stajala sa strane i kao neka mala roda ja, prvo... pokušavala se ubaci i na kraju rekla... I mene se pljuvala. Ne, Ana i to mi je već postalo sumnjivo, pošto... Ana ume da izvadi situaciju. Prvo je se nabila s kamerom. Ne, Ana ume da ti ubije situaciju. Ona je jedvalno. Ona je ta koja ti je prekinula prank. Ljudi, on je mene toliko iznervirao, a ja sam se kao smijuljim jer kao to su ljudi. Bilo mi je jako neprijatno. Ja kao, ajde neću ustati da ne bude sad još neprijatniji ljudima okolo. Ja sam očekivao udarac. Kad mi je rekao, ej jadnice. Ja rekao, sad ću da ustanem. Jadnice. Gotovo je. I tu se na kraju ubacila Ana. E, ona me je spasila jer po njoj sam negdje zaključila da je prank. Jer ona samo odjednom se ubacila i rekla, i mene si pljuvala. Rekao, ovi me lažu. A Cara tu se krivi usta ovako na stranu. A meni neprijatno. Rekao, sad čekam ili udarac ili da će me udariti ovim telefonom u glavu. Očekujem, ja, očekujem. Ja sam ti dobro pripremila teren jer sam ja bila otišla do WC-a. I još ona meni kaže, idemo zajedno do WC-a. Rekao, ajde Saro sa mnom i samo vidim... I Ruža strane, nestane bez mene. Ja samo odem u momentu, nestanem. I ona već besna na to što sam je ostavila rekao, samu. Dobro. I ona kao, dobro, sedem. Besna. Ne, meni to sad stvarno bilo onako kao, dobro, super, baš drugarski, mislim, djevojka se dogovara sa mnom. A da vidiš sad kako se ljudi osjećaju kod tebe na Twitteru? Da. E, ovo ti je, Cale, hvala ti što si joj vratio za sve što mi je danas radila na Twitteru, jer meni bilo jako. Jel sad vidiš kako je nju? E, da vidiš kako je. Karma, Saro, karma. Ovo je veliki posticaj za Twitteraše da još više i još gore twituju, zato što je moj segment najopasniji i najgori i najteži, ali ja više na prankove padati neću. Aha, to ti misliš. E, kako si jadna. Ja ne mogu, stvarno. Katastrofa. Ali bitno je da je uspeo prank. Pa, uspeo je, vidi, iznervirao te za sve pare. Ali Sara, najveće koji okreće se ovako da vidi. Zašto bi ti Sara? Da vidim da li nas ljudi gledaju, meni neprijatno, svi gledaju kako meni viče. E, jadnice. E, a
Ali sad, pošto je Cale napravio situaciju, sad ima neku ko će njemu da zabibere čorbu. Hvala Bogu. Mislim da je vreme da pređemo. On se uvek snalazi, a mislim da će pre on meri na mom sobstvenom segmentu da zabiberi, ali dobro, idemo na... To je Cale. Ćemo da pređemo kod tebe, a? Da pređete vas dvoje. E, prelazite. Pešit. Dobrodošli u moj segment. Danas je sa mnom gost Cale. I konačno na veliko oduševljenje sam i ja gost. Tvoj. Jeste. U narednim emisijama će biti, kako ja učim, naše poznate ličnosti da budu youtuberi. Ali ovog puta, pošto mi je gost Cale, a on je već youtuber. Čast izuzecima. A on je već youtuber. Ovog puta ćemo pevati. I to ćemo pevati moje pesme, jedno najslušanijih i neke koje Cale zna. A neke koje ne zna tekst. Pa onda ću ja nastaviti. Ajde, pomoći ću ti, neću biti bezobrazna danas. Hvala. Ali stvarno mislim da će ovo biti hit, zato što Cale mene uvek kada imitira, uvek bude presmešan i stvarno zvuči ljudi slično kao da sam, ja. Da sam to ja, da. Da, zato što Cale onako bude, tačnije imitira me piskavo, a ja stvarno imam piskav glas i Cale to zna. Recimo, kako ide Nikad ne odustaj? Kako ja pevam Nikad ne odustaj? Pa bolje da ostavimo za publiku kada... Nikad ne odustaj. Nikad ne odustaj! I mi se uvijek tako šalimo i kad odjavljujem vlog. Tako da, da li si spreman za prvu pesmu? I te kako. Tržni centri, pazite se, sad učim. Sad ću znati u originalu. Ne, ljudi, prvo idemo sa pesmom Luda. Važi. Tu znaš i uz tu pesmu uvek na nekom delu... Ana Luda. Ali na nekom delu uvek Cale upadne u moj nastup. Tako je. I bukvalno to bude hit, tako da... Jel si spreman da zauzmeš moje mesto sada? Tako je, spreman sam. Ti počinješ? Ja! Šok, ajde. Zajedno, ajde. Idemo na matricu. Možeš da si hladan dok u sebi goriš. Ja iskreno znam da ti mene voliš. Praviš se, evo očima ti vidim. Čim pogledaš, odmah ti se svidim. Nećeš da priznaš da ja prava sam za tebe. Ljubav strada, ma čuješ li ti mene? Znam da pravo je vreme, spustiš gard i zid ispred sebe. I znam da kao meni kreneš i inat i ponosa ništa ne vrede. Nećeš da priznaš da ja prava sam za tebe. Ljubav strada, šta? Ma čuješ li ti mene? Nisam luda, luda. Luda za tobom. Znam da princeza ti je srednje ime, ali znaš da ja verujem u čuda. Praviš se, znaš da nemaš kuda. Nećeš da priznaš da ja prava sam za tebe. Zina. Znam da pravo je vreme, ispustiš grad i zid ispred sebe. I znam kad, kad meni kreneš i na ti pomoć da ništa ne vrede. Nećeš da priznaš da ja prava sam za tebe. Zina zuba sada, ma čuješ li ti mene? Bum, bum, nisam luda, luda. Možda malo luda za tobom. Nisam luda, luda. Možda i ja lud sam za tobom. I sad ja ulazim tek. Bukvalno ovdje služi aplauz, niko znači, studima. Hvala, ne, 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 ljudi, ja moram da vam kažem da mene Cale uvek kad pevamo zajedno, kad se šalimo, on mene zbuni, mi smo skroz pogrešili jedan deo. Tako je, to sam ja, ja sam to, malo da... I inače, on obožava, omiljena pesma mu je moja, pesma tu. Omiljena pesma mu je moja, tu. Tu. Da. I inače, pozdrav veliki za našu drugaricu Aminu, koja je pretrpela da mu Cale... Da mu Cale. Ja imam talenat, ja sam izuzetno talentovan, ja sam isto kao ti otpevao. Sad ćeš vidjeti. Pa znam. To mi je omiljeno. Na suvo. A nemoj na suvo. Ajde, pa moraš zašto si u emisiju, moram malo da te stavim u vruću stolicu. Podsjeti me kako ide početak. Ja kad joj vratim. Skupilo. Skupilo se... Ispod kolo. Stvarno isto. Mislim, stvarno u nekim trenucima ja se okrenem, brate, ja sam... ja kad se okrenem, bravo. Ali da. Ništa, jel si spreman za pesmu tu? Može, tu. Znaš kako ide refren? Naravno. Kako? Pa, sad ćemo čuti. Pa, ajde, kako ide refren? Pa, kako ide refren? Ajde. Ja, kad ne tako, Ana. Svaki, dodaš što mi... A, ne radi mi mikro. Tako je, hvala reži. Spati.
Kupila se ispod kože sve dobro i lože. Ovaj osmeh na mom licu uvek kad si mi ne nestaje, ne ne. Ni ne mogu da setim se kako je bilo bez tebe. I svaki dan se čini kao san, a ja znam da budna sam, jer osjećam svaki dodir što mi radi. Stalno si u glavi, malo su mi sati s tobom. Hajde dođi i pokaži, opet mi dokaži da uvek bit ćeš tu, tu, tu. Ja već tu, tu, tu. Tako si ti isto. Nisu važne razno razne priče što su glasne. Glasne. Ne, ne. Jer primim me u ruke, igam me za druge. Sve nestaje, baš sve. Ni ne mogu da setim se. Kako je? Kako je bilo bez te. I svaki dan se čini kao san, a ja znam da budna sam. Jer osjećam svaki dodir što mi radi. Samo si u glavi, malo su mi sati s tobom. Hajde dođi i pokaži, opet mi dokaži da uvek bit ćeš tu, tu, tu. Ovo večer tu, tu, tu. Pa reci mi. Ništa ne ide. Ljudi, ja moram da vam kažem, ja inače ovo mnogo bolje pevam kad sam sama, nego mi Cale mnogo smešan, jer bukvalno dođe i pišti mi sa mnom i ne čujem sebe. A znaš šta sad? Sad si me, dosta si me ovako javno blamirala. Ja sam pregladan, na prazan stomak sam ti tu pevao ko slavuj. Ja mislim da nas ekipa čeka na krevetu, da mi treba da pređemo tamo. Idemo. Snimamo! Ja ću da se poslužim rukom. Evo, koju kameru gledam? Ajde da ja samo... Možemo mi, ljudi, možemo mi da jedemo? Sačekajte da postavim. Evo, Saro, evo te. Alo, bre ti. Čekaj da postavim. Kako će da se popojim? Ana, ti bi pre crkla nego meni pomogla. A ja sam toliko gladna, ne mogu da čekam. Ja sam gladna. A što to radiš? Zato što ćete da umrljate sve. Smem ja da jedem bez viljuške i noža? Ne, da. Da. Ja moram da pazim, ja hleb ne jedem. A što mi ne kažeš? Šta, ne voliš paradajz? Ne. Gospode, Bože, šta ste navikle kavijer da jedete? Cale, ja samo jedem losos. Majonez, može majonez. Što masnije, to bolje. Ljudi. Ti jedeš zdravo. Samo ti sreću meni uvare. Budete li odgovarali sa punim ustima, ja ne znam. A kako da jedem? Kako da jedem sve? Šalim se, šta? Ja nikad nisam radila mukbang, da se razumemo. Nikad? Nikad. Ja jesam. Sa Leom. Ja sam radila milion puta i to mi je najgledanije na kanalu. Jao, ima i pomfrit, čekaj. Nikad smo pušteni iz... Nikad smo pušteni s lanca. Kao, izvinite, ljudi, molim vas. Aha, kao je... Ja sa Leom na prvom mukbangu imam skoro milion pregleda. To je ljudima bilo fascinantno zanimljivo. Dobro, možemo pređemo na pitanje sad ili... Ne. Neće. Ja ne volim da snimam mukbang zato što ja umem da jedem kao normalan čovek. Nego jedem kao svinja. Zaglavila mi se. Šta ti se zaglavila, pobogu, Ana? Pa neće. Šta me neće? Ana, samo ga izvadi. Pa neće. Dobro, ljudi, koja su vaše pitanje? Učemo moje prvo. Ajde. Vi jedite, devojke, uživajte dok možete. Više bojim se, par 56. Gdje je Blaženka? To pitanje mi stalno postavljaju. Ja ću dobiti drks od tog pitanja. Šta ćeš dobiti? Drks, što je napad, kao što ti dobiješ napade. A nervni slom? Nervni slom, dobro. Drks je skraćenica za nervni slom. Gde je Blaženka? Znači, Blaženka ne postoji, ja sam Blaženka, Blaženka je u kesi, znači to ne postoji, to je uloga koju ja tumačim i ona se samo prikazuje na
mojim klipovima i to je to. Nemoj da razbijaš cale ljudima koji vole Blaženku sliku Blaženki. Nemoj da govoriš ona ne postoji. Svi smo mi nekada Blaženka. Ma ne možeš ti da vidiš Blaženku da šeta ulicom, da ide po hleb. Što ne? Jesi šeto juče kod Levu u kući? Kod Levu u kući. Da, jesam. Da, dobro, pa to... Ružo, luk, ti voliš luk? Ne volim luk, Ana. Tako da, nema Blaženke. Voliš? Ma ne volim, ne. Budiš li mi ubacila luk u tanje? Sir jedem. Imam ja svog sira. Sljedeće pitanje. A ja kad pitam ko će da jede salatu, niko neće da jede salatu i sad šta? Sljedeće pitanje. Šalim se. Samo uzmi ljubavi. Da li je teško, pitali su nas sve, mislim, da li je teško odvojiti privatno od javnog, ako neko od vas ima dečka, da li je to teško sakriti od javnosti? Ja mislim da sam ja baš pravi primjer kako treba odvojiti privatni poslovni. Pitala sam njih dve za dečka. Jedino ti cala ako ne... Ne, nisam pitala zato što si ti upravo imao pitanje, pa dobro, možeš ti da odgovoriš, da li je teško sakriti devojku, da li imaš možda neku devojku? Da. Da li je teško sakriti? Ja kad ti uteram. Da, dva nula. Ne, šalim se. Ja mislim da sam ja baš pravi primjer kako treba odvojiti privatni poslov. Mi kad crknem, ja kad se udavio to nisam. Ja stvarno to misliš ili ti se šališ? Meni je Ruža primjer. Ja sam ti primjer. Kako treba, tako treba. Ljudi, ja ovako stalno jedem kod kuće, tako u krevetu, meni svi kritikuju za to. Mislim da ne treba da se meša ljubavni, životni, poslovni. Ja kad me presekam. Ja baš ne mislim. Ne treba da se meša iz jednog razloga, zato što može da se desi, ne mora da znači. Da se jako pokajete, počete da brišete slike, blokirate se na Instagramu, ja sam to sve prošla. I onda ću te ja pitati, a gde je on, a šta je on, a kako je on, znaš da ima drugu devojku, znaš da je bolja od sebe. Meni su se pitali, meni se smučio život. Sram te bilo, ti si moj drug, ti ćeš meni da kažeš da moj bivši dečko... Ne, ja kao ljudi koji te vole. Sutra ima bolju devojku nego što sam ja. Sram te bilo. Sram te bilo. Preteruje, ali reći će ti da ima novu devojku. Pa dobro, nek ima novu devojku. Pa ništa, otići ću i rat lupaću joj glavu, šalim se. Ana, što ti tako ćutiš? Ja, pa kako da pričam punim ustima? Bravo. Ovo je McDonald's. A ti, Janči? Nastavljam da jedem. Čekaj, Janči, a ti kako ti privatni poslovno? Ja nastavljam da jedem. Viš kako skreće s teme. Eee, pametno. Ja, pa baš je lepo ova hrana. Kako ti privatno i poslovno, a? Šta privatno i poslovno? Pa kako ti balansiraš privatno i poslovno? Da li se desilo da imaš dečka da ga ne pokazuješ javnosti? Da. Da. I to je sve što imaš da kažeš? Da. Ana nema odgovor na ovu temu. Znači, Ana, ne možeš tako, mora malo nešto objektivnije. Ajde, pucaj. Hoćeš da ja pričam? Da bi rekla nešto. I, dobro, da. U svakom slučaju, ne želim da... Da li smatraš da je bolje odvojiti jednu grupu? Ja smatram da da. Zato što mislim da se pratioci naviknu na tog dečka koji smo prikazivali do sada. Tačnije, recimo, evo, lupam sada. Recimo, Janko i ja nismo imali nikakvu vezu van kamere. Već smo stvarno bili prijatelji. A opet, recimo, sutra... To važi i za prijatelje i za ljubavne veze van kamere. Da, recimo, kad bi Janko i ja se posvađali, odmah bi ljudi to prevalili jer kreneš da brišeš slike i to. I naravno da bi nastala cijela fama oko toga. Tako da, verujem da tek na ljubavnom planu, kada neko ima dečka, onda stalno ispod tih komentara, prošlo godinu, dve, tri, pet dana, ljudi će svakako povezivati te osobe. Recimo, evo, sad ću spomenuti ko ima ljubavnu vezu. Muđe i Jana. E, pa zamislite da muđe i Jana raskinu. To niko ne bi, da kažem, prihvatio. Propa sveta. To su deca. Oni se naviknu na nas prosto i ne možeš da im dokažeš, ne možeš da im objasniš da je raskid znači da su se razvoli putevi. Pa i srećni si dok se ne zna. Ja nisam skapirao čemu pričati. Oko toga se slažem, da ne bi trebalo baš da se kače sve. To se slažem. Ali ja sam mislila da pričamo o tome mešanje privatnog i poslovnog u smislu da ti dečko bude neko sa kim ti radiš, ne javno. Ne, nisam to mislila. Moje pitanje je bilo objavljivanje. Ne, za objavljivanje nisam. Objavljivanje je bilo. Za objavljivanje i sliki toga nisam. Ok, naravno, mislim, neću ni ja lupam, ne planiram sad uzem da krijem, pa da mi neko nikad ne vidi s njima. Ako me vidi, šta da radim, desilo se. Ali nisam u fazonu sada se to potencira kao idemo slike, ludila vamo tamo. Da, da, da. Ali, na primjer, meni je, šta mislite o tome, to sam isto pročitala da nam je stiglo, mešanje u smislu da radite sa nekim s kim ste u vezi. Kako vam je stalo pitanje toga? Meni je to fantastično, zato što se onda 300 puta bolje razumete. Nema objašnjavanja, znaš, moj posao je takav i takav, tvoj je takav i takav. Nema te nepotrebne ljubomore.
Jer se vrlo dobro zna ako smo iz istog posla, šta te posao podrazumeva. Nema nekih nerealnih očekivanja, mislim da je to super. Nikakav problem nemam s tim da neko bude s nekim sa posla. To mi je skroz na mestu i uvek bih to prihvatila. Pa da skine? Mm-hmm. Da, pa pukla karijera. Ne, tu izvežbaš sebe, ako si dovoljno zreo da prosto ostaneš u normalnim odnosima, izvežbaš sebe da ispadneš čovek, da ispadneš normalno, da se izigneš iznad situacije. Ali to nije tačno. Nije tačno. Ako si ti čovek, da li će ta druga polovina biti čovek? Pa nadaš na najboljem. Da. Ja pa, nisi u 50, pa gledaš da ne budeš debilom u vezi. Pa 50-50%, ali 50. To meni zavisi koga si izabrala za vezu. Dakle. Zavisi, mislim, stvarno zavisi, zato što... Ja se sa mnom slažem, bravo. Da, mislim, zato što... To mislim neke nove da... informacije, a? Zavisi, ako se sad, ako se neko stvarno zaljubi, mislim, ja naravno ću uvijek podržati. Ali prosto mislim da je nekad bolje da ljubav ne mešaš u posao. Da, mislim, karijera je karijera, ljubav je ljubav i jeste. To je to. Ja, na primjer, više bih voljela da eto, snimam klipove, snimam i ispred kamere se pokazujem u svom svetlu, tako. A van kamera sam... A to svakako. Ne, da. Apsolutno. Jer je tebe publika zavoljela zbog tebe, a ne zbog tvojeg dečka i tvojeg. Ne, to opet dolazimo do objavljivanja. Možete li vi da budete sa istog posla, a da ne objavite se zajedno? Apsolutno. Moje mišljenje je da ne biraš u koga se zaljubljaš. A, pa dobro, ako ćeš se zaljubiti u nekoga sa posla, što ću ja sada kažem sebi? Ne mogu da se zaljubim u njega, on mi je za posla, neću. Ali nema šanse. Ja tako razmišljam, iskreno ja tako razmišljam. Zato što... Onda nije iskreno zaljubivanje. Jeste, Ana. Dobro, okej, ali mislim da... Ne zato što kao posao, baš striktno, posao je posao, ljubav je ljubav. Već mislim da ukoliko dođe do raskida, ti posle moraš da nastaviš s njim da radiš i moraš da nastaviš s njim da budeš kolega. Da. Sad, zamisli... A ne možeš očima da ga vidiš. Ne, zamisli... Što? Pa nije svaki raskid tako da ne možeš očima da ga vidiš. Ali kažem, zavisim. Stvarno zavisi. Ja sam imala raskide da mi je potpuno bilo ono... Ja isto. Okej, rekla sam sebi, nastavićeš da radiš nenormalnije. I šta sad? Jer on nije bio tu. Ja isto ćeš sutra da desi se, idete na isti fakultet. I šta sad, još ide se ispišem? Apsolutno. Šta? Treba tražiti sa drugog fakulteta jer oni će ištati na časove. Evo, ja sam imala razvratiti. Isti ti je đavo, gledaš svaki dan. Dobijete na mom fakultetu, imaš da radiš prezentacije zajedno, disertacije zajedno, projekte. To bira profesor, ne biraš ti. Ali fakultet završavaš, a karijeru ne završavaš. A nema veze, cale, fakultet traje 5 godina, čoveče. Nije ti to danas za sutra. Da, dobro, mišljenja su različite. Ja znam ljude koji su bili u vezi i upisali isti fakultet. I onda pre nego što uopšte su krenuli na taj fakultet, oni su raskinuli. I sad oni meni prepričavaju te događaje. I onda ja iz tih njihovih priča, ali nisu oni jedini slučaj, naravno, ja znam da to prosto nije dobro, jer opet imaš stalno neka razmišljanja, nešto. Zamisli, dođeš u školu, on tu, a lupam, raskid je bio burniji u smislu prevara, u smislu nešto drugo. I ti sad mora tu osobu da gledaš svaki dan 5 godina. Mislim, stvarno nije... Mislim, ja sam lupila sad, ali zamisli da je slučaj prevara. Okej, ako su... Pa šta je to strašno? Ako je jedna druga strana... Dvoje mladih ljudi nisu bračni parovi koji imaju za sebe 10 dece, pa sad ti bude kao ne mogu da ga gledam. Šta ti bude? E pa, kažem ti, ima razna razmišljenja. Ti ako si normalan, ne mora znači taj drugi. Zavisi kakav ti je raskid bio. I možda je bio normalan dok je bio s tobom kad ste rekli pazite koga birate. Možda je bio normalan dok je bio s tobom pa se kasnije promenio. Stvarno ima raznih slučajeva, to je neko moje mišljenje. Vidi, čak i da nemaš bivšeg na svom poslu ili radnom mestu, sutra imat ćeš nekoga drugog ko tebe ne voli, koga ti ne voliš. Absolutno. I to su stvari koje ne možeš da izbjegneš. Uvijek će postojati taj neko koga ne želiš da gledaš. Tako da... Ljudi, mislim da smo otišli malo predaleko, a? Šta kažeš? Raspričali smo se ljudi, baš smo se raspričali. Tako je, previše smo... Evo, Janči se. Da, Ana, mislim da je oduševljena time. Da mi nastavimo da jedemo, a? I da odjavljujemo ovo. Teške su ovo teme za razgovor. Mnogo su ovo teške teme za razgovor, a mislim da bi trebali da pokamo. Pogotovo još kad jedemo. Ne možemo spravno, teško će pasti na želudac. Mislim da bi bilo bolje pričao o svemu ovome kad jedemo, bili bi mnogo raspoloženiji. Tako je. Stvarno gladni. A mi treba ovo da potamanimo, tako da ja se nadam da vam je bilo lepo danas sa nama, da smo vam bili zanimljivi. Svi se nadamo. Svi se i nadamo. I da željno iščekujete sljedeću epizodu. Vidimo se sljedeće nedelje. Ćao! Ćao!